Ćao ljudi, dobro jutro i dobrodošli u naš novi video. Nalazim se na aerodromu Nikola Tesla. Krenuli smo u Kemer. Ovaj jutarnji let koji kreće u 6 sati je najveći problem što se tiče ovih charter letova. Stvari mi smo ovdje što će biti mnogo veći problem nego što je bio, obzirom da je Nađa spavala tokom ovaj puta. Bukvalno smo iz njenog kreveta prebacili samo u sedište, ona je nastavila da spava, ona je sada vesela i razigrana, a mi smo... Žurka počinje. Šta je to, Nađa? Šta je to? To je buba. Nije to buba, to je nešto drugo. Put je prošao iznenađujuće dobro. Jako smo brzo stigli, brzo smo sve završili. Ovaj kombi za mene nas vozi pravo u naš hotel i mislim da ćemo prvo malo da odmorim. Vidimo se posle. Krećemo polako do naših hotela i ja se nadam da nemamo baš mnogo vožnje. Što se tiče procedure vezane za COVID. Kada smo došli na aerodrom Nikola Tesla u Beograd, tražili su nam da vide svu dokumentaciju koja je inače potrebna za ulazak u Tursku. A to je formular, dole se nalazi link, ostavit ću vam dole, dakle kliknite tu i pogledajte šta vam je sve potrebno od podataka da biste popunili obavezan formular koji svi morate da imate kada dolazite u Tursku. Pored toga tražili su da vidite izveštaj laboratorije, odnosno rezultate testa i normalno ono sve ostalo što ide, pasoš i to je to. Kada smo došli u Tursku nisu nam tražili ništa, dakle niko nije tražio ništa osim pasoša kada smo prolazili carinsku proveru, odnosno carinsku kontrolu i to je to, zato sam malo pre i rekla da smo ovako brzo sve završili. Inače u Turskoj morate da nosite masku i kada ste na polju i kada ste u zatvorenom prostoru. Da, ovdje sam sada primetio, baš sam ti htjela kažem, sad sam primetio da stvarno ne nose svi. Koliko su stvarno rigorozni što se tiče maske, provjerit ćemo, pa ćemo vam to javiti. A meni inače prošle godine uopšte nije bila frka. Ja sam sad nešto, poslije vrijeme nisam išla nigde. Jednostavno sam bila bez maske, sad joj stavim, pak. Ja kako sam stavio ovu masku, tako je nisam skidao. Tako da nekako mislim da se već slepila za me. Sami smo u ovom prevozu. Teši gled. Baš će dopad ovaj auto. A? Sad ćemo pokazati malo kako izgleda. Nisam ošte pogledala koje je ovo auto, gdje se mi to nalazimo. Ali evo kako izgleda unutra, sve je koža. Imamo sto, imamo cveće. Baš je dobro. Sviđa mi se. Ono čemu ja trenutno maštam ljudi je more. Ja jedva čekam, znači da stignem u hotel, da odredimo taj check-in, da bacim ovo sve sa sebe, da uzem kupaće gaće i da skočim u more, to mi je prvo u planu i to ću prvo da uradim pre jela, pre bilo čega. Znači, toliko mi treba more da je to strašno. Mi što idemo u hotel. Ljudi, ne znam da možete da vidite, ali ovo belo na vrhovim ovih zelenih stubova, to su puževi. Mali, sitni, beli puževi. Ja ne znam, pogledajte koliko ih ima. Mi smo stigli u naš hotel. Hotel se zove Amara Luxury Resort and Villas. Ja ću vam sad pokazati samo sobu, a posle ću sići dole da vam pokažem hol. Na brzinu smo samo ručali, ručak je počinjao u 12:30, mi smo oko 12 bili tu, samo smo popili čaj i odmah krenuli na ručak. Idemo na brzinu da vam pokažem samo sobu, a posle ću sići ili sutra, ili kasnije, popodne, vidjet ćemo kakav je plan, da vam pokažem ulaz hotela i nešto ću vam ispričati u vezi hotela. Ovo inače nije naš prvi put da smo u ovom hotelu i nešto mi se u njemu prošli put kada smo bili ovdje svidjelo. Pričat ću vam i o tome, ajde sad vam pokažem sobu. Na trećem spratu se nalazimo. Ovo je naša soba. Nemojte zameriti što su koferi ovako sada već razbacani. Kada smo stigli, stvarno bilo jako toplo i devojke su morale se presvuku. Ovako izgleda naša soba. Prilično je velika. Ovo je soba superior. Ovako izgleda krevet. Veliki bračni krevet koji je nama preko potreban jer Nađa spava sa nama, pogotovo kad smo na putovanjima. Inače kući, ali tek na putovanjima, nema šanse da bismo je naterali, niti hoćemo da je teramo da spava u krevecu. Kad izađemo na terasu, imamo ovakav pogled.
Usluga u ovom hotelu je na bazi ultra all inclusive, što znači da sve što imate ovde je već uključeno u cenu. Dakle, tu je voće, minibar, konstantno imate negde hranu, dakle sve to je uključeno u cenu, što je po mom mišljenju jedna super stvar, zato što ja znam jako mnogo ljudi koji kada odlaze na odmor stvarno hoće da ne razmišljaju ni o čemu, samim tim da ne razmišljaju o tome kada je ručak, da li treba da ponesu pare na plažu, tako da je ovo odlična stvar za sve one koji žele da se onako baš odmore. Ćao ljudi, ovo je naš treći dan ovde i ovo je, ja mislim, prvi put da ja nisam odmah uzeo kameru i počeo da snimam vlog. Razloga za to ima više, jedan od tih je da smo morali ponovo da uhvatimo nađen ritam. Druga stvar jeste što sam stvarno hteo prvo da upoznam hotel. Pre nego što krenem vama da ga pokazujem, hteo sam ja da ga dobro upoznam i to sam upravo uradio. Sada neće biti onog šta je ovo, šta je ono. Čekaj da pročitam. Zato sam ja sada spreman i odmah vas vodim u obilazak ovog hotela. Jedna od omiljenijih stvari ljudi ovde na plaži jeste ova postavka. Otprilike negde posle ručka, ovako nešto ćete zateći u blizini plaže, odnosno između bazena i plaže. Razni kokteli, voće, sve mnogo lepo aranžirano za slikanje, vidite kako to izgleda, ludilo. Znači, ljudi obožavaju ovaj deo. Mogu i da ih razumem. Došlo je do male promene plana. Idemo do Dino parka koji se nalazi na nekih 800 metara pešaka od našeg hotela. Nađa spava u okolicima. Nađa se ne ide iz hotela. Niko se ne ide iz hotela. Da, ali mislim zbog Nađe mislim da će biti baš interesantno tamo. Mislim da će biti baš super. I nema pojma normalno gde idem. Da, ako bude sve super, probudit će se u Dino parku. Da, sad idemo da ruča. Ručak? Dino park. Da. Inače, baš imam problem da bilo gde pričam i snimam u hotelu ili na plaži, jer svuda se čuje neka muzika i znam da će biti problema sa copyrightom. Kada smo prošle godine bili u Bodrumu, svima vama je bilo interesantno to što ne možete više sami da uzimate hranu, već vam oni sipaju. Ljudi na Instagramu su baš pitali da li je i sada takva situacija. Jeste, i dalje ne uzimate sami hranu, međutim, ima ljudi koji to ne poštuju baš najviše i onako gledaju priliku kada niko od njih ne gleda, da priđu da sami onako čopnu nešto. Mi nismo takvi, mi smo fini i čekamo da nam sipaju. Meni se to i dalje sviđa, ja to pozdravljam, meni je to jako fino, kulturno, deluje mi mnogo čistije nego da svi tu nešto prčkamo po hrani, sipamo, vraćamo i mnogo manje hrane se baca, definitivno mnogo manje hrane se baca i meni je to super. Jedino što mi se ovde ne sviđa jeste što ne možemo sami da uzimamo baklavu, a sramota me da kažem 20 komada. Šalim se, ne jedemo 20, ali ne preterujem. Međutim, da, baš sam se zaneo ovde sa slatki. Mogu vam reći da sam u ovom hotelu pojeo, ljudi moji, najbolju baklavu u životu. Znači, bukvalno najbolja baklava u životu. U ovom hotelu. Prošle godine u Bodrumu mi je bilo čudno, ovi što ovako treskaju ove tanjire, kačke, riljuške, dok spanjaju stolovi, dok postavljaju. Ovde je ista situacija i ljudi, koliko se ovde lupa i lomi suđe. Znači, dnevno, ja ne znam, jedno 100 čaša, ako ne polupaju, evo deset. Znači, to se lupa, to se baca, to non stop, na sve strane padaju čaše, tanjiri, ajde, viljuški kačik je manje više, ali ovo kad padne tanjir, znači na sve strane ima razbijenog, da li to njima skide iz plate ili skidaju, mislim da ne bi bili tako bahati da im se to skide iz plate, znači, kao u Grčkoj, kad bacaju dok se igra. Haos. Od našeg hotela smo pešačili oko 600 metara i stigli smo do Dino parka. Jako je problematično kretati se. Krećemo se bukvalno konstantno pored puta i ne postoji mesta za pešake kuda bi mogli da se kreću, nego se krećete onako ovako uz put i sreća postoji pešački prelaz gde smo prešli put, tako da sve je okej. Stigli smo u Dino park. Za decu do 5 godina ulaz je besplatan, za odrasle $25 košta ulaz. Postoje neki delovi koji se ekstra doplaćuju, kao što je bazen, hrana. Ne čujete me od ovih dinosaurusa, možda mi čujete. Nađa obožava dinosauruse i kad god ih vidi Dino, odlučili smo da ovaj dan provedemo sa njom u Dinoparku. Ono što je super stvar,
to je da najtopliji deo dana možete u stvari iskoristiti za Dino Park, zato što je bukvalno sve u ovakvoj šumi. Možda će vam samo problem biti kako da stignete do Dino Parka, ali nađe spavala, kolica koja imamo, ABC dizajn, imaju zaštitni faktor i ona je bila skroz pokrivena, namazali smo je kremom i ona je spavala bukvalno do ulaska u park, tako da ona nema pojma, ona je bukvalno iz hotela stvorila se u Dino Parku. Naravno, već je otišla sa Majom da njih dve gledaju šta tu sve okolo ima, ja ću im se sad pridružiti i mislim da je odlična stvar i ono što bi bilo super da znate ako dolazite ovdje jeste da obavezno ponesete kupaći za decu zato što postoji i bazen za njih. Da je to, Nađa. Vidi koliki rep ima, nema vez. Vidi rep koliki ima, Nađa. Jel da? Šta je to? Kažemo hello! Hello! Tako nauči, kaži hello! Kaži mu čao! Poljubac je jedan! Da dođe! Pa ti idi kod njega! Daj mu poljubac jedan, kaži mnogo si lep! Već smo stali da napravimo pauzu. Ovdje inače postoji jedan bar gdje možete popiti sveže cijeđeno voće. Mi smo uzeli jedan nar i jednu pomorandžu i vodu, jer vodu nismo poneli. Preporučujem svakako da ponesete sa sobom vodu. Za ovaj sok čovjek iskoristio 8 nara i 7 pomorandži. Nema uopšte vode i to mi je super. Najviše mrzim kad tražim cijeđenu pomorandžu, ona pola voda, pola cijeđena pomorandža. To mi jako nervira, a ovo je baš onako. Neću. Da, u Turskoj je uvijek tako, da. A možete raditi i ovako nešto. Ovdje ima i dosta životinja koji su onako zatvorni u kavezima i evo sad je Maja rekla, ja se skroz slažem. Mislim da im je ovaj deo sa životinjama baš nepotreban, znači baš nepotreban. Ne znam, ovi dinosaurusi su sasvim dovoljni kao atrakcija za sebe i nema potrebe ove životinje ovdje. Ne znam, nikad mi to nije okej, ne znam. Mi smo se ovdje zadržali oko 2,5 sata i preterali smo, znači da nismo slikali i snimali, brže bismo mi to. Ima delova koji jesu na suncu, znači to morate znati, nije sve onako u debeloj hladovini, ali veći deo jeste. Dodatno se doplaćuje bazen, ovi piće i hrana i bioskop. Postoji 7D bioskop, nemamo vremena za njega, išli bismo Maje i ja, za Nađu to nikako nije. Upravo sam video kako ovaj... Ja ne znam kako se zove ovaj, mislim da se ovaj zove Brontosaur, vi me ispravite ako grešim, koji ovako mrda repom. A i mrdi glavu, dođi. Ošamario je jedno dete sad, znači mali se namestio i tako ga je lepo zavario da je bilo... Ovi za mene taj bazen o kojem sam vam pričao, odlična stvar je da možete da dovedete klince ovdje, da ih ostavite, da se oni kupaju dok vi uživate ovdje mene restoran. Ne mogu sad okrenem da vam pokazujem zato što ima mnogo dece koji se kupaju. Znači ovo je jedan bazen, ovdje ima još jedan, pun je dece, tako da vam neću snimati. Ima veliki tobogan, prskalice, vi pored odmah sedite, pijete kafu. Odlična stvar da zabavite malo decu, a da ne morate vi non stop da budete sa njima. Tako da još jedna preporuka da ovdje provedete možda više od 2-2,5 sata. Ovdje imate ovako nekoliko mjesta gdje možete lepo da se fotkate. Ja ću sada proći da vam pokažem šta tu sve ima. Imate ovako ove... Milje, je li to milje? Nije. Lepa klupa na kojoj možete se fotkate. Dosta lepih ove mjesta imate za sedenje, za fotkanje. Sada završavamo stvarno ovu turu. Vraćamo se u hotel, idemo na kupanje. I to je to. Koliko god da sam ja htio da ne vidim, Nađi i Maja su našli suvenirnicu, idu da kupe dinosaurusa normalno. Gdje god da smo kupujemo dinosauruse, sve imamo. Vidim vas Maja, znam tačno gdje mogu da vas nađem. Evo idem. Naravno ovdje u suvenirnici možete kupiti sve što ima veze sa dinosaurusima, imate razne neke opcije. Sad ćete vidjeti šta prilike tu ima i pokazujem šta je Nađa odabrala. Bira sama, pa to je što je. Šta odabere, to je. Thank you.
bukvalno kao na Šrilanci idemo pored puta, pa šta nam Bog da. Pisali su mi ljudi na Instagramu da hoće da vide još neki hotel ovde. Ja se sada nalazim u hotelu Portobello, resort i spa koji se nalazi na Konjaltiju i oko 25 km od aerodroma. Da vidimo brzo šta ovde ima, za koga je ovaj hotel dobar, šta mi se dopada, šta mi se ne dopada, možda će vam značiti ovi moji utisci. Gledat ću da budem brz, konkretan, verujem da će vam ovo značiti ako planirate putovanje ovde u Tursku. Ajde idemo odmah da vidimo šta to Portobello nudi. Po onome što sam uspio da vidim odmah ovdje u lobiju, stičem utisak da je ovo ipak porodični hotel. Ima jako puno porodice sa malom decom, klinci trče na sve strane. Ja se sad nalazim u restoranu Portobello. Ovdje inače imate tri glavna obroka i između kao i svuda imate poneke snekove, odnosno mjesta gdje možete nešto da gricnete. Jako puno ljudi nas stalno pita da li postoji opcija za ljude koje ne jedu gluten, koji imaju na primjer celijakiju. Ovdje, konkretno u hotelu Portobello, ukoliko imate problem sa celijakijom, ukoliko niste tolerantni na gluten, možete se prijaviti ovdje i reći da vi ne jedete takvu hranu i za vas će kuvar zajedno u dogovoru sa vama napraviti meni koji ćete konzumirati tokom vašeg boravka ovdje i to će također biti raznovrsna meni i neće vam biti dodatno naplaćen, što je jedna super stvar. Znam da ima dosta vas kojima je ovo bitno, tako da super stvar je da stvarno možete da tražite da to bude gluten free hrana. Ovo je nešto čini se oni jako ponose u hotelu, kažu ozbiljna oprema, ja ću vam sada pokazati kako to izgleda. Spustio sam se sad na njihovu plažu. Ova plaža mi se jako sviđa, vidjet ćete zašto. Ulaz u vodu je jako lepo sređen, dakle nema onako onog velikog kamenja, nema one prašine peska, nego je stvarno jako lepo, pokazat ću vam sad kako izgleda. Ovdje kažu da ima sasvim dovoljno mjesta za sve, nekih 150-200 metara je možda dužina plaže, 1, 2, 3, 4, 5 redova ležaljki, udobne ležaljke, suncobrani, sve vam je na raspolaganju i to je uključeno u cenu. Također iza mene se nalazi jedan bar koji radi dok je otvorena plaža, odnosno dok ima ljudi na plaži. Ono što ovdje ne možete uzeti na plaži jeste alkoholno piće, osim piva. Sa mnom inače vodič Nemanja iz 1A Travel, shvatili smo samo ovdje da ja uzem nešto iz radnje i idemo brzo u sljedeći hotel. Sorry? You can sit. You can sit. I can sit? Yes, yes. Really? No problem. But I cannot drive. Ok. Ovo bi se nađe sigurno dopalo. Iako možete podnese teret od 250 kg, ljudi ne mogu da voze ovo, ovo je namijenjeno samo za djecu, ali pogledajte ih, volim vas ljudi. Jel možete me zamisliti kako jurim sa kesama ovaj za shopping na ovom čudu? Mnogo je cool. Stigli smo do drugog hotela koji ću vam pokazati, a to je Transatlantic. Nalazi se u neposrednoj blizini našeg hotela u kojem smo odseli. Spolja podsjeća na brod, izgleda jako lepo, nesvakidašnje. Sobe su street view ili sea view. Idemo u hotel.
odlična soba za maksimalno petoro ljudi. Znači, ovo je za mene krevet bračni, znači krevet za dve osobe. Ovde je moguće staviti ili pomoćni ležaj ili krevetac za bebe. I u ovoj sobi imamo još dva pojedinačna single beda. Tako da ovo je family apartment. Pogled je na bazen. Prilično velika soba i ono što se meni sviđa jeste što vas tokom celog boravka u hotelu, odnosno prolaska kroz hodnike i ulazak u sobu, sve vas podsjeća na more, pa tako i ovo gledalo koje je u obliku kormila. Ovde takođe imaju i dosta sadržaja za decu, i za mene možete vidjeti tobogani, vrteške, ljuljaške, sve što vam treba. Ono što je meni bitno i vjerojatno i svima vama, ima nekoliko parkova za decu, ima tobogani za decu, bazen za decu, tako da ne morate razmišljati o tome da li ima sadržaja za decu. Ima. Nalazi se na glavnom šetalištu, ispred imate prodavnice, restorane, sve što vam je potrebno. Možete kupovati suvenire u hotelu ili ispred hotela. Dobro jutro ljudi, krenuli smo na doručak i što se tiče obroka ovde u hotelu, ja stvarno ne bih mogao ni jedan obrok da izdvojim koji je bolji od nekog drugog. Jako, jako lepa hrana, jako veliki izbor i sad ću vam pokazati čisto onako da vidite od jedan delić samo od ponude za doručak. Također ću vas voditi posle na ručak i na večeru da vidite vi kako to sve izgleda. Ali kad vam kažem ljudi, znači toliko je dobra hrana da je ne bih uopšte posebno podlačio kao nešto o čemu treba mnogo pričati, bukvalno je savršena i nemoguće da nećete naći nešto za sebe. Znači bukvalno koliko god da ste izbirljivi, bit će hrana ljudi, ovo je... Ne znam ljudi da li neko od vas govori ruski jezik, pišite mi dole u komentarima, voleo bih da znam, zato što ako govorite ruski jezik, ovde ćete savršeno komunicirati sa svima. Ovde svi govore jako, jako dobar ruski jezik. Svaka treća osoba možda govori engleski i možete se sporazumeti. Što se tiče obroka, nisu toliko striktni. Ako piše recimo da je doručak do 9:30, možete naravno sedeti do 10, niko vas neće oterati. To je inače u Turskoj tako. Hrana se ne dira, dakle vi ne biste trebali da dođete u dodir sa hranom koja stoji na poslužavnicima, u ovalima, u šta god. Nego bi to trebalo da radi osoblje, međutim ima ljudi koji se ogluše o to i odluče da ipak sami to urade, što meni apsolutno nije okej i mi se striktno držimo toga, dakle ako nekog nema za tim pultom odakle nam treba hrana, nećemo ni uzeti, sačekat ćemo. Svi su se ovde prilično opustili, dakle što se tiče COVID-a, ja mislim da je i njima ono preko glave, bukvalno, i dosta su svi onako opušteni, što u neku ruku jeste okej, u drugu ruku možda i nije. Što se tiče PCR testiranja, agencija organizuje za nas PCR testiranje, ovde košta 25 evra, u kom god hotelu da se nalazite, doći će i uzet će uzorak od vas, otprilike 24 sata pred let ili malo manje. Uglavnom, znači, poslednji dan vašeg boravka u Turskoj, neko će doći i uzeti vam bris. Dobit ćete rezultate pre polaska, jako brzo stižu rezultati i to vam je to. Dakle, to je stvar koja vam je potrebna ukoliko želite da ispunite karantin. Što se tiče mera koja trenutno važe za ulazak u Tursku su sledeće. Dakle, možete biti vakcinisani, odnosno treba vam dokaz o revakcinaciji, treba vam PCR test, treba vam brzi antigenski test ili dokaz da ste u poslednjih 6 meseci preležali COVID. To je za ulazak u Tursku. Ako želite da izbjegnete karantin, vakcinisani ste, to je u redu, dakle u tom slučaju nema karantina. Ako niste vakcinisani, potrebno je da ovde uradite PCR test ili u Srbiji. Dakle, potreban vam je isključivo PCR test koji pokazuje da niste zaraženi i u tom slučaju nemate karantin. U svim drugim slučajevima, nažalost, morate ići u karantin. Ja ne mogu da verujem koje je nevreme ovo sad. Ja, ljudi, vidite ovo. Znači... Juh. Prvi put da pada kiša, ovaj... Ovo ne pada kiša, ovo je... Ja nikad nismo doživjeli kišu u Antalisku. Nikad. Duga! Nađa! Vidi Dugu! Wow, ljudi, pogledajte, ovo imamo duplu Dugu. Ovo je najmanji bazen. Dakle, ceo bazen je dubok 40 cm. Znači, tu imate ove ovako tobogane, jedan i drugi. Imate ovako hlad.
Super stvar, kad je najtopliji deo dana, možete ovako da se krećete po ovim kao senkama, da odaberete sami gde će se beba kupati. Najveći bazen ovde, nalazi se odmah ispred restorana, ovo ovde je restoran. Ovaj bazen smo najviše voli zato što vidite ovu senku dole, ona dolazi od ove palme i konstantno se pomera, tako da non stop možete da nađete mesto koje je u bazenu, ali u hladovini. I ovaj deo, koji je dubok možda 20 cm, znači super je, i odmah se nastavlja ovaj koji je dubok 140. Dakle, mi smo ovaj deo najviše koristili, Nađa je sedela ovde, ovako, mi se tu kupali, ona kada je htjela došla kod nas, malo je trčkarala ovuda, tako da... I baš sam zadovoljan. Nemojte da se zbunite i da mislite da ovde ima samo sadržaj za decu. Ima ovde dosta animacija za odrasle, jedna od njih je boćanje. Zna neko šta je boćanje? Pikado, aquabik, to jest aerobik u vodi, za sve postoji određena satnica i postoji jedna tabla na kojoj možete vidjeti kad se šta dešava ovde u hotelu. Tako da, ako ste taj tip, možete bukvalno da rasporedite svoj dan tako da malo uživate na plaži, malo uživate u nekim aktivnostima. Idemo sada do plaže. Pokazat ću vam kako izgleda ova plaža. U vodi je kombinacija peska i velikog kamenja. Zna da bude malo problem jer ne znate baš gde se koji kamen nalazi i onda može biti problem, možete da skliznete. Tako da ja preporučujem svakako, ako imate obuću za vodu, da je ponesete i da koristite ovde, bar dok ulazite u vodu, posle ih bacite na obalu. Uglavnom su svi kod bazena, nema mnogo ljudi na plaži, uvek ima slobodnih ležaljki, ali ima uvek slobodnih ležaljki na bazenu. Evo, znači u ovom delu ovako na početku je pesak i tu negde počinje se pojavljuje kamenje, tako da eto, to vam je plaža. Ovaj deo ovde takođe pripada hotelu, naravno ne plaćate ležaljke ni na ovom delu, međutim ovde je uvek veća gužva i uglavnom nema slobodnih ležaljki jer odmah skačete u vodu, tako da mislim da je zbog toga. Vreme da se pozdravimo s našim hotelom. Sobu ostavljamo onako kako se uvek trudimo da ostavljamo sobe. Ništa nije razbacano, svo smeće na jednom mestu, peškiri na jednom mestu, dakle, to pričam u svakom videu, ali stvarno mislim da je to najmanje što možemo da uradimo za ono ko će posle nas ući u sobu i srediti je. Mi sada idemo u drugi hotel. Ako nas pratite na Instagramu, videli ste na Insta pričama da sam, kada sam obišao dva hotela, pitao pratioce kojim se hotel najviše svideo. Većina je glasala za hotel Portobello na Konjalti plaži, tako da smo se mi sada uputili u hotel Portobello i tamo ćemo provesti još 3 noći. Malo ćemo bolje istražiti taj hotel i njihovu ponudu i pričati naravno i u ovom videu o tome. Nakon toga se vraćamo nazad. Tako da odradimo brzinski check out, devojke su već dole u hodniku, meni je ostalo da ponesem još jedan kofer i to je to, check out i pravac Portobello. Za transfer smo uzeli taksi. Taksi ovde košta otprilike 1 euro ili 1 dolar po kilometru pređenom. Mi imamo oko 25 kilometara do našeg hotela sledećeg, koji se nalazi na Konjalti plaži. Inače ovde kada bilo šta kupujete, oni će vam računati, ukoliko nemate turske lire, računat će da je 1 euro isto što i 1 dolar, isto što i 10 lira. Tako da preporučujem svakako za malo veće kupovine da ipak promijenite novac u menjačnici, da ne biste došli u situaciju da vam uzima više kada preračunava u evre. U svakom slučaju bolje je koristiti dolare, zato što dolar ima manju vrijednost, oni ga svakako računaju kao 10 lira. Tako da ništa, kartice funkcionišu uglavnom svuda osim u onom Dino Parku gde nisu. Možda nije hteo. Nemam pojma, uglavnom, znači, cash je cash. Tako da svako preporuka da koristite keš. Ovo je inače ostrvo Pacova, za koje se veže jedna legenda koja kaže da su devojke koje nisu htele da se udaju su skakale sa tog ostrva. Pre toga su bile onako okićene zlatom i dan danas dolaze ronioci iz cijelog sveta pokušavajući da pronađu to blago za koje se veruje da je još uvijek tamo. I nije mi jasno zašto se zove ostrvo Pacova, lično kornjaču, ima oblik kornjače, ali eto, oni ga zovu ostrvo Pacova. Naša soba je family room, to znači da imamo dve sobe. U prvoj se nalaze ovako dva pojedinačna ležaja i u drugoj sobi se nalazi jedan veliki, a to ste već videli kada sam dolazio u obilazak ovog hotela.
Iz ove jedne sobe, koja će ujedno biti naša spavaća soba, imamo ovaj pogled o kojem sam vam pričao, to je... Samo sekund. Evo ovako. Znači, imamo pogled na terene, ako ste u onoj drugoj zgradi imate pogled na bazen, recimo iz ovakvog tipa sobe, preko puta se nalazi plaža, to ćete vidjeti sada. Dakle, ova druga soba ima pogled na more i taman. Mogu lepo da vam pokažem, ovako, ovo je put koji treba da se pređe, znači ovaj put treba da se pređe, ovde negde, ne znam da možete da vidite, ali evo ovde negde kod ovog polukruga se nalazi kao podzemni prolaz, da ne biste pretrčavali ulicu, znači samo se spustite i prođete, stignete do bara i na plaži ste, ovo je njihova plaža, ovo je plaža hotela sa suncobranima i ležaljkama koji se ne plaćaju dodatno. Što se tiče situacije sa COVID-om, isti je slučaj kao i u našem prethodnom hotelu, dakle ne morate da nosite masku ukoliko smatrate da ne treba da nosite, it's up to you, kako kažu, svi zaposleni nose maske non stop, neki nose čak i rukavice, međutim već sam video da gosti slabo. Ništa, zakon Turske još uvek nalaže da morate da nosite masku u zatvorenom i otvorenom prostoru. Kažu da se su kazne velike, čak 400 evra je za nenošenje maske. Ne znam da li iko ikad bio kažnjen, stvarno nemam tu informaciju. U taksiju obavezno mora da se nosi maska i u svakom vidu prevoza, dakle ako ima više od jedne osobe u prevoznom sredstvu, što znači da ako vas neko vozi negde, vi morate da nosite masku. Čak postoje i punktovi na putu koji će to nekada proveravati, dakle mogu da vas zaustave da provere samo da li je sve ispoštovano, da li su sve mere preduzete i to je to. Nađa sada traži da spava, to znači će ona sad malo da dremne i onda idemo na ručak. Krenuli smo u hamam na ono kupanje penom i na peeling. Pokazat ćemo vam kako to izgleda, onoliko koliko uspemo da snimimo. Posle tog kupanja shvatite u stvari da ono što vi radite pod tušem nije kupanje. Znači, bukvalno koža vam nije ni blizu tako. Završili smo sa snekom i sad idemo do plaže, pretoplo je danas, ima sigurno 35 stepeni, mislim da će neko od nas dvoje morati nosno da bude se nađu u onom kafiću ispod, ali kupat ćemo se na smenu, otprilike tako neko nađa ništa pre 6-7, nema šanse. E, ovde se sad sprema aerobik, bukvalno pored bazena, svaki dan aerobik, pre podne joga, akvabik, odbojka, ovde postoji tobogan, one vjugavi, beli, ne znam da li sam vam snimio, verovatno jesam. E, ovo je taj prolaz koji treba da se prođe. Znači, kada idem sa plaže, ja jedva čekam da dođem do ovog dela. Znači, odmah iza bara ovako i ulazite ovde podzemno, ovde počinje onako lepo da pirka i onako jako je prijatno, ovaj. I baš prije. I ovde je spreman jedan krevetac da se unese u sobu. Samo da vidite kako to izgleda, dakle imate komplet posteljinu, nema potrebe ništa da nosi od kuće, mada mi za nađu nosimo njen jastuk. Ovdje smo vam rekli da je ovdje jako toplo, mi smo u kremu, duši faktor 50, kupili u Liliju bukvalno pred polazak, smo bili nešto i na akciji i odlična je krema. Jedna od retkih od kojih meni ne izlaze bubuljice, za 10 dana ovdje ima možda za još 3 mazanja i kraj. Ja sam upravo sad skontao ljudi da vi mene, iako prolaze dan i dan i ovdje na moru, viđete u istoj majici. I ja sad prolazim i razmišljam, znaš, svaki put dovatim kameru kad sam u ovoj majici. Postoje razlog zašto sam u ovoj majici i ja ću vam sada staviti ovdje da vidite. Inače, snimao sam jedan Reels, to jest imao sam ideju kako bi trebalo da izgleda jedan Reels i za to mi je bila potrebna ista odevna kombinacija tokom cijelog letovanja. Mislim, nisam ovo nosio non stop, nego... Sad kada se pravdam. Ali mi je, nego stvarno nisam ovo nosio non stop, nego kad sam ono smislio šta ću da snimam, e onda sam morao da bučem ovo isto. I bukvalno dok sam snimao Reel, sjetim se, a kao mogu da ispričam nešto za video što sam hteo, i uvek snimam u istoj majici, čisto da ne bude zabune. Ti laži, nisam spakovao kofer, da ti jadam jednu majicu. Da, njih dve su spakovali u dva ogromna kofera, ja majicu i šorci, to je to. Prošlo i preko vraćaju. Jest, kad smo imamo vraćali, nadam se da smo dobar deo potrošili. Gde si bre, druže, čao. Koliki si bre, kao poni. Kao poni si, gde si maj? Ja konjalti plaže generalno jako volim. Jako volim plaže koje su kamenite. Ja ne znam da li me ovaj dobro fokusiraju, ali od sunca ništa ne vidim. Znači sada ima oko 6 sati i dalje prži.
kamenje, zna da bude nekad problem za decu, međutim oni odmah odavde skaču. Dakle, to nije nikakvo oštro kamenje, ali prosto je malo je teže hodati. Evo ovako, otprilike kamenje svuda. I ovde i tamo u dubini kasnije. Ovako izgleda ovaj bar o kojem sam vam pričao, gde je ovaj super hladovina. Ovde možete uzeti sladoled. Ovako izgleda bar. Imate razne pića. Dakle, ovde imamo nekoliko vrsta sladoleda koje možete uzeti od 15 do 18 sati i znači bukvalno birate sve od ovoga u neograničenim količinama i ovo je definitivno za svaku pohvalu. Klinci, klinci i mi isto klinci ćemo ovo obožavati i vi ćete. Ovo što sad vidite iza mene, ovo drveno, pretprošle godine, ovde je bila žena koja je spremala one kao njihove pitice. Ovde ih je ovde razvijala testo i ovde ih je pekla i to je bilo deci isto jako interesantno. I svi oni koji dođu ovde u ovaj bar su mogli da se posluže. Međutim, ove godine, zbog COVID-a, to nije moguće. Ja se iskreno nadam da se ovo ludilo uskoro završava i da će se sve vratiti u normalno. I iskreno se nadam da ćete vi koji budete došli u ovaj hotel ili u bilo koji hotel koji smo vam i pokazali, da ćete već od tada moći normalno da se opustite, uživate bez nekih preternih mera i mislim da smo došli do kraja ovog haosa. Iskreno se nadam i eto, to je moja želja. Ako možemo da počnemo sa novogodišnjim željama, ja bih počeo već sad i tražio bih kraj. Sad je 7:30 ujutru i mi smo krenuli na aerodrom. Imamo jutarnji let koji kreće po lokalnom vremenu 10, po našem vremenu slećemo oko 11:10 otprilike. Našem odmoru je došao kraj. Kažem odmoru, a ne putovanju, zato što smo se stvarno odmorili. Zato što smo se baš lepo proveli, nismo uopšte obilazili ništa, ali smo se iskupali, pa smo napunili baterije i spremni smo za sve ono što sledi. Za divno čudo, noću smo jako lako probudili, očekivao sam da će biti neki haos, međutim, ustala je raspoložena. Hvala vam ljudi što ste gledali ovaj video, mi se vidimo uskoro u sledećem. Ćao!